Veliki pozdrav za sve vas, moje gledaoce. Krećemo u novu avanturu, kao što možete vidjeti. Tako da, krećemo. Ovu igricu ste vi zaželjeli. Rekao, ajde, nakon toliko mi je stavila. To jest, zaigrala. Ok, ovo je tek par komadića. Uf, kako sam fulala. Struja je jaka, ljudi. Ok, da vi... bačve su dobre. Ajde. Ne. Joj, ode mi sve. Još ništa nisam ulovila. Ok, da li ovo je moj prvi komad? Je, to. Ok, šta da uzmem ovdje? Ajde, ovo ću. Znači... Evo, morsko pso! Znači, za sve one koji niste nikad igrali ovo, nisam ni ja, samo da vam kažem. Jučer sam samo probala na 10 minuta, samo da vidim kako to izgleda. Ali to je bilo sve. Ajmo, šta je sad, nema ničega. Tamo mi je predaleko. A ništa, idemo probati. Idemo se probati dobaciti, ništa. Ova je plastika velika. Evo je. To je to, drva. Može. Imamo još tu malo plastike. Znači, budemo svašta nešto gradili, samo dok ja to isto skužim. Vi ako imate kakvu dobru ideju. O, kako nije zakočilo. Slobodno mi recite. Kako nije? Ne. Falilo je par centimetri. Ajde, možemo valjda ovo. Tako je. Kako struja nosi. Ovdje je par komada ovih, može. Ovdje je ovo. Može i to. Moram pasiti samo da ne opadnem jer vidim da je morski pas. Ovdje. Ovo bi bilo dobro zahvatat. Tako je. Oba dvoje. To je to, evo. Biće plastike. Sad mi je otišao ovo drvo. To je to. Evo imam i ovdje drveta. Ništa. Mislim da mi je ovo predaleko. Je. Dobro, evo imamo ovdje. Neću uspjeti. Kako je brza struja! Evo ovog morskog psa, samo nek se makne od mene. Drvo. To sam mogla i ručno. Ali dobro da ne trošim ovaj svoj. Jer to se troši, kao što sam skužila. Evo ga. Daj neku baču, zašto tu nema ništa živog? Drvo. To je to. Ovo ću... Ne. Ovo ću ručno. Tako je. Ok, idem ja vidjeti da li ja... Ok, ajde idemo još ovo tu. Tako je, kako ja to nabacim. Ovo je veliko. To je to. Ali nema nešto... Onako malo... većih stvari. Oču rukom. Dobre. Ajde još ako uspijem tu nešto. Ako uspijem. Dobro, evo jesam. Ok, ajmo mi sada. Me treba ovo kao za gradnju. Ali mi treba i ovo. Čekajmo, drvo. Tako je. Ajde mi ovaj kanister. O, fulala. Ljudi. Ne ide mi to nešto. Čekaj. O, kuda odeš ti? Ovo ću ručno. I ovo ću. Tu dobri stvari je bilo. Ali ništa. Je li ja sam to tamo krajičkom oka vidjela neki otok? Da, da. Bačve.
Zabačuje se priprema, ali prije nego što idem, ovo bi željela. Ne, još mi treba jedan ovaj. Ok, da li sad mogu? Mogu. Odlično, to mi je možda pod broj 5. E, to. Ajmo uzeti ovo. Bačva, bačva. Još jedna ovdje. To. Gle ga! Bak se! Nemam sad onaj da ga ubijem. To ću si kasnije morat napravit. Ok, idemo prema otoku, to mi se sviđa. Ajde vidim da li imam... sada mu je već veliki brod. Nema tu. Nema više materijala. Zašto? E, a zašto tu bocu nikada mi ne uspije uzet? Evo jedna plastika. Ovo mi treba. Ovo mi treba, tako je, malo drveta. Gle, ovo, bačva je tamo. I približavam se otoku. Ostala sam bez ovog. Ali evo, mogu napraviti. To je to. Ajmo ponovo. Treba mi bačva ova. Kako, treba malo. Joj. Neću uspjeti. Ok, otok. Cvijeće, šta će mi cvijeće ovdje? Šta još ima? Hajde uzet ću jedan cvijet. Ananas. To je to. Sa malo djevojmo iz plav. Tu je, ali tu je i morski pas. Sam uspjela, jesam. Ovo je bilo za dlaku. Dobro, nisam ništa uspjela ovdje. Ajmo provati ovo. Ja, što je ljudi ono tamo u daljini? Kao neki isto brodić. Da mi je do tamo doći. Imamo bačvu. Dođi bačvice. Kako sam fulala. A teško je ovo. Budemo realni. A idem probat ovu još. Ništa. Ali budemo ovo. Bravo, bravo, bravo. Šta tu imamo? A to mi je dosta daleko. Ali možda uspijem. Evo, uspjet ću. I ovo ovako. Nema što ove plave. Hvatam. Dobro. Ajmo mi. Ja bi morala nešto za ovo. Trebala bi... Ok, tri. Troje, troje, troje ovoga. Jedan, dva, tri. Samo da vidim tu. Da, tu mi je nešto otišlo. Da, treba mi daska. Ajmo, ajmo. Ovdje ih ima. I tu je. Treba mi sve živo. Kako mi pobjegne. Bačva. Ne. To. Pogledajte ovo sa strane koliko svega dobijem. E, ovo mi isto treba. Ok, ajmo mi sad vidjeti za jelo i piće. Evo ga. To ću zamijeniti ovo. To mi je negdje broj 8. Evo ga, neka tu bude. Odlično. Broj 4. E, još tu ja moram vatrice složiti. To je to. Joj, gledajte kakve dobre stvari. Ovdje, ovdje. Bačva. Bačvice, da li ću te uspjeti? Neću. Ali ću ovo. A dobro. Da, ako baš ne pazite, prođe dobre stvari. Ali evo nove bačve. Evo nove. Kako ju nije? Evo je. I tamo mi nova bačva dolazi.
Samo da vidim ovo, da li mogu još. Evo, mogu ovo. Ovaj morski pas stalno luta tu. Idemo probat bačvu. Zašto ju nije? Daj me nemoj zezat. Joj. Ne. Vrlo malo je trebalo, ali ništa. Okej. Okay. Još bi mi trebalo ovo. Jel to meni ova jede opet? Ajmo trojkica. Dvojkica. Evo ga. Jaj. Tako. Bačva. Bačva. To je to. Zapravo ovo dohvatit. To. Evo bačva još jedne. To je to, ljudi. Dolaze nam dobre stvari. Ajde, idem ja probat ovdje još malo sagradit. Evo, ovo ću uzet. Aha, ne mogu. Dobro, ajde dođi bačice. Tako je, tako je. Ovo. Evo ga. Ajde, imamo ovdje plastiku. Ako uspijem, vidim da je mrak. Ja sam žedna. To mogu primijetiti. Evo ga, odlično. Bačva. Pecamo ga, pecamo. Još jedna bačva. Ajde da i ovo uzmem. To je to. Idemo malo još gradit. Jer ne mogu više. Ne mogu više. Ali dobro. Ljudi, ja nemam pojma kako ovo sve stvarno funkcionira. Plastika mi treba. Gle, bačve je tamo. Joj. Tako malo mi trebalo. Ajde, ajde, ajde. Neće. Dobro. Okej, evo plastike. I tu je jedna. Ajmo sad vidjeti. Mogu, to je to. Znači, plastika mi je dosta problem. Ali, budemo i mi nju skupili. Ajde, ajde. Bačva ide. To je to. To je to, hranu smo dobili, vidim. Ja bi trebala nešto i za hranu. I uzet. Kao da je posadim. Gle, probjegni mi. Tamo hoću s rukom. Noći ne vidim. Ali dobro. Idemo mi popiti još malo vode. I još staviti ovdje neka se... A šta da ovdje stavim peć? A ne mogu ništa. E! Treba mi jedan, dva. Da idem sad. I to ću staviti umjesto cvijeta ovog. To je to, sad dok mi tu posadimo. Ja mislim da se to tak sadi. Ovo ću tu staviti. 9. Ne, želim. Ljudi, kako se... šta je ovo prošlo? Čekaj. To je to. Plastika mi treba u svakom slučaju. Tako da idem sad. Joj, kako sam fulala. Ne, ovu flašu nikad neće. Ali ovo hoće zato. Valovi su sve veći. Plastika. Ne.
bježi gore, bježi gore! Baš su jaki valovi ljudi. Ne znam, vidite, pogledajte ovo kako su jaki. Moram pazit na ovo. Ajmo, ajmo, samo ovo mi treba. To! Treba mi hrane. Ajmo mi 9. Budem pojela 1. Jel ja moram tu imat nešto za... Ok, ajde idem 1. 2. Ajde sad da vidim. Ajmo to staviti tu. Ajde, čekaj. Kud mi idu? Ajmo uzeti. Idemo uzeti to neke stvari. Ljudi, evo. Sve ste otprilike vidjeli svi koji niste nik... nemam više ni toga. Moram napraviti. Ali evo, uspjela sam. Svi koji niste nikad vidjeli ovu igricu. Evo, sada ste vidjeli ju. Ja inače nisam prije niti vidjela, niti igrala. Slične jesam. Ja čekam, baš jako more. Bude ovo zakočeno, ne bude. Evo bude, Isuse, kako su veliki valovi. Uzet ćemo i ovo. Ok. Čekaj, čekaj, kad mi je ovaj tu? Ovo... Kako ću si kućicu tu izgradit? Šta mi opet fali? Pa nemoj mi to govorit. Uvijek mi plastike nekako fali. Ah, ništa nisam. Što je ono tamo bačva? Uf, predaleko mi je. Ste vidjeli kako malo fali? A ništa. Plastika. Oh! Ne. Samo ne dolje. I tu je plastika. Koja mi je ovdje, ali dobro. I mislim da sad mogu gradit. Tu još ne mogu. Ok, drva mi fali. Ajde, uzmi, uzmi. Mislim da se dani. Znači... Ja sam dosta gladna. Gdje je kakav otok? Meni treba otok. Tu imamo plastiku. Tako je. Drvo. Može. Pogledajte lijepo kako je crveno. Prekrasno je. Je li ona tamo nešto bačva ili tako nešto? Nemam pojma. Dobro. E sad. Mene zanima... Može! Da li imam dosta... To, imam. Dobro. Približavam se onome brodiću ili šta je ono tamo? Da mi je došlo tamo. Da ja to malo vidim. Plastika. Ljudi, evo! To je u biti to od igrice. Sve na vama, želite li da ja nju i dalje snimam ili ne želite, evo ovo je stvarno probno. Kako doći do onog. Tako sam u blizu. A sviđa mi se. Čekaj, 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 nulu. Ajde, ajde.
Aha. Čak bi se ja tome mogla i približiti. Jo, sad su valovi, jedino što su valovi. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, ajde. Ne mogu prema tome, aha. Dobro, mogu znači jedino ovako. Ajde, ajde onda. Ja sam mislila zakvačit to. Ali vidjet ćemo ljudi. Ajde, ajde. Ajde. Brže, brže. Gladni smo, znam. Ajde, nemoj samo umrijet. Malac, možeš ti to. Ajde, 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 ajde. Tako smo mu blizu, možeš ti to. Nemam snage kad je gladan. Jao, kako smo blizu. Čekaj, 9, pojedi si. 0, ajde. Sad smo opet izgubili, ali evo. Malo se najao, možda bude imao više snage. Ajde, ajde, možeš ti to. Jer ne znam da plivam, da li ću biti. Ajde, ajde, to, ajde, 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 ajde. Ne ispod. To je to! Šta još mogu uzet? Ili da ostanem na... Zašto sam ja tu još uvijek u vodi? Tonem. Sad ako mi morski pas. Moram nekak... Ajde, ajde. Plivaj, malac. Evo, morski pas me je. Ajde. Sad, skoči. To je to. Uff. Ljudi, skoro je bilo, nismo znali. Ja sam nešto donesla. Šrafi. Dobro. Ok, nemam više plastike. Ali po mene nikakve stvari ni ne idu ovdje. Ljudi. Šta je ovo bilo? A, ovo je. Kako ja mogu ovo... U kutije, dobro. Šta sa tim cvjetom ja mogu? Čekaj, idemo ja, meni trebaju stvari. Plastika. Kako je vrijeme. Dobro. Ekipo, ali to je to. More je tako... Ajde, probam ovo odmah uzeti, tako je. Jako se uzburkalo. Ali to je to, ekipo. Hvala svima što ste gledali. Nadam se da ćete mi napisati svašta u komentar kako bolje igrati. I sve, vidim jednu ovu što je meni najviše. Ajde. To, jesam. To, evo još jedne. Gladni jesmo. Evo, ja se nadam, evo ja ću pojesti jednu ovu. Umjesto cvjeta, cvjet mi, šta će mi cvjet? Kako je bila fina. Aha! Ovo ću maknut, jer mi tu bude smetalo. A vi mi recite kasnije, jel da posadim to ili ne i kako se sadi točno. Ovdje mi sad baš stvarno smetalo. Ne mogu više. Fali stalno nešto, fali, ali evo, naš broj će sve veći i veći. I ja ću evo morat i vodu sebi. Samo da uspijem.
Neću uspjeti, dobro, nema veze. Ok, to je to, ekipo, veliki pozdrav. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if